Thank you.
na trener na taj način. Pa nije bilo uopće na tenisa. Pa bilo je na tenisa, to je jedina kad čekao nije bilo. Ne, bilo je svinja. Pa, šta ima veze? Ha? Pa šta ima veze? Ovo kaže da treba namestiti, ja sam domaćin. Ovo se još jače ovo. Šta ćete, ti kada sam mirem stvarno? Za dva sata da nijemaš pažu. Ne žije. Pa šta? Šta sam ti? Ajde se kaži, ti pa ti si postigo, da sad mi zavežim. Baš mi znamenim kako sam se vezio. Znam da treba najmanje dva sata da to napravim. Da ideš ićak kroz dobu i jebi ga ja. A zašto ti ideš kaži? Šta ti nije bilo jasno? Svima, natjeno se mi maksimalno što se može natjeć. Znamo što pa nije ni više mogu natjeć. Je? Pa šta? Pa šta je jedno? Ko si unjec mi natjeno pobog? Ko si unjec? Nema šta, ja zna se mogu uvjeriti da može biti na tebi. Jel vidim? Nega ne se zna.
6-7 mjeseci, mijenio sam na ovu i na još jedno jebiga, a špaga je kvaliteta špaga na nacističku. Evo, nova tu projekta u temunicu koja. Jer malo jače ako ulaziš ligan, a kad ona dobije ovdje za 10 puta za tezanje, ona kupi. Znate, da. Ovo nema kupinu kako se ulaziš. Ali to je što se radi. I ti ako mi zabineš, ono je povučio mene se ovako. Znači, mora ima određenu granicu koje ono može da se vrste. Ovo će reći tu sam. Evo, kada se ne reći, da se gledali glavani u društvu. Dobro se glavani što ne reći, da se gledali u društvu. Mislim da će samo vedi dobro, da? A? Samo će vedi. Maybe such a thing is yes, maybe.